Voditelj Darko Tanasijević otišao je u izolaciju po nominovane takmičare Uroša Stanića, Jordanku Dančić, Milenu Šarac-Mimas, Jovanu Tomić-Matoru i Bakija B3. Oni su otišli u salu gde će odigrati igricu, a pobedniku u izazovu bit će duplirani glasovi publike. Kada se igrica završila, voditelj je saopštio da je Uroš Stanić odneo pobedu i da će se njemu duplirati glasovi publike. 43% glasova gledalaca u ovom trenutku ima Uroš Stanić, 35% glasova ima Matora, 11% glasova ima Jordi, 7% glasova ima Mimas i Baki ima 1%, pa nas napušta, saopštio je Darko. Publika je odlučila, za njega je takmičenje ovaj put završeno.